Alo, dobar dan, ovdje Marko. Da li je to štamparija? O, da. Da li vi dizajnirate nalepnice? Da. Meni treba da se uradi jedna nalepnica. Kakva nalepnica? To je u stvari cena. Dobro. Znate o čemu se radi? Samo ti priči, slušam. Mom drugaru je sutra rođendan. Dobro. I ja sam rešio da mu poklonim mog starog robota. Dobro. I da on ne bi znao da je star. Hoću da mi vi napravite cenu i da ja zalepim, pa da moj drug misli da sam ga ja danas kupio. Odlično. Dobar plan. Znači, tebi treba jedna nalepnica sa cenom. Da. Pa znaš kako, mi uglavnom radimo veće formate. Metar sa metar i tako te fore. Možete vi meni da napravite A4 Dobro. i ja ću da ga iseckam. Ma može. Ajde, može. A da li možete da odštampate na ceni 200 evra? Može. Samo još nešto. Da li možete da mi uradite jednu garanciju na kojoj piše da je ovo kupljeno u Americi i da je nova serija? Pa može sve. Samo ti spremi tekst. Najbolje bi bilo, bi mogao ti da dođeš do nas? Pa mogu bi. Dođeš sutra ujutro ovde, poneseš tekst, šta već hoćeš da napišemo, mi to zajedno ovde pripremimo, odštampam ti nalepnice i ti to nosiš. A možete da mi ispričate jedan vic? Evo, sine, nemam ti ja vremena za to radim, ali spremit ću za sutra ujutro par komada. Može? Može. Dogovoreno. Uz osmeh život dobro zvuči.